možemo na Savu Manojlovića. Dakle, ako je teza opozicije bila da 17. se desila, kako su oni tvrdili, izborna krađa, dakle, da li predlog Save Manojlovića onda u stvari isteruje na čistac deo one opozicije koja je ušla u Republički parlament i priznala suštinski rezultate izbora, nije to uradila na nivou grada, odnosno na nivou grada su raspisani novi izbori, pa samim tim nisu ni bili u toj situaciji. Ali da li će u stvari ovim predlogom Save Manojlovića u stvari da se shvati da oni priznaju izborne rezultate i od 17. decembra na republičkom nivou i od drugog na lokalnom, ili ne priznaju? Sava Manojlović ovde pali jedno svetlo koje osvetljava tu poziciju nelogičnu koja se desila onda kada su rekli da je bila izborna krađa, a preuzeli mandat u republičkom parlamentu. Pragmatično to se razume, oni koji znaju šta je stranački život znaju da je to način da dođete do nekih svojih sredstava. Ali poruka glasaču koji je opozicioni, koji je nezadovoljan, je pogrešna. Poruka je strašna je krađa bila, to je nedopustivo, ali mi ipak uzimamo mandate. Sad sam Manojlović koristi to što je nekako gurnut u drugi plan da ponovo osvetli, da bi došao u poziciju da one koji su vodili tu opozicionu bitku tada, a on tu nije bio, dovede u situaciju da im preuzme kontrolu. Ali on to nije bio svojim odlukama, je li tako? Da, ali samim tim nema odgovornost da kaže ja u tome nisam učestvovao, znači nisam mogao da vrištim da je bila izborna krađa, pa posle uzmem mandate. Tako da, naravno, njegova pozicija da on se odriče ovih mandata nije isto kao mandati u Skupštini Republičkoj. Tamo se dobijaju financije za finansiranje, legalno finansiranje svog pokreta ili stranke. Tako da, ta njegova ponuda nije, u suštini nije fair, ali je politički jedan od koraka da sebe kandiduje kao lidera buduće opozicije. Pri čemu? On sad stvarno ima šansu da to bude. Ali nešto nije naišao na odobravanje. Dakle, s jedne strane nije naišao na odobravanje. Na odobravanje je lidera, ali pitanje kako će reagovati birači. Kako će reagovati birači koji su za njih glasali, koji su prokockali svoj glas na taj način, možda razmišljaju, evo, mi smo za njih glasali, oni su nam rekli da je bila velika izborna krađa, onda su uzeli mandate, znači oni jednostavno nisu neku koga vredi ulagati glas. Evo, pojavljuje se sam Manojlović, on vuče poteze koji su jedan po jedan, ne veliki, nego taman onoliko koliko treba da utvrdi svaku sledeću stepenicu svoje liderske pozicije, i u tom smislu kao da on se obraća u stvari budućim biračima opozicije kojih ne, u Srbiji nema malo. Dobro, ali zašto ova poruka, dakle, izjasnite se do danas, ne znam, u 10 svi... Zato što pretpostavlja da se neće prihvatiti, pa da, on onda ulazi u sistem. Pa da, zašto pre prebrojavanja glasova, je li tako, ponovnog? Ako vam je tema da se nešto s nečim ne slaže i da nešto nije u redu i da ćemo tim probrojavanjem glasova doći do finalne istine, čemu onda predlog, izjasnite se da napustimo Republički parlament, da odbijemo mandate, dakle, na gradskom nivou, pre saznavanja istine da li se nešto s nečim poklapa ili ne poklapa? Čemu onda prebrojavanje i zahtev za prebrojavanje glasova? Mislim da je to znao i Sava Manojlović, a i svi koji su ušli u ovu izbornu utakmicu, računamo od decembra do danas, da te priče o pobedi na izborima nisu realne. Da Srpska napredna stranka ima veliku podršku i da oni ne mogu da to promene. E sad, ono što sada oni rade, pokušavaju, to je svi manje više, Sava ima najveće šanse sad u tome, pozicioniraju se za mesto lidera opozicije, za buduće događaje da bi mogli imaju kontrolu nad opozicionim biračima, kojih u Srbiji ima puno, ali su demotivisani ponašanjem lidera opozicije, su potpuno skrenuli na drugu stranu. To najviše govori o tome kako su grupe građana dobro prolazile na ovim izborima, govori o tome da je opoziciono biračko telo nezadovoljno liderstvom i partijama koje su tu nalazi. I Sava Manojlović može da se vodi kao neka grupa građana ili kao opozicija? Bliži je on pokretu. Kad kažemo grupe građana, to su na lokalu ljudi za koje ljudi znaju. Mislim, problem je što se politička klasa ubrzano gubi legitimitet. Ljudi znaju da ono što pričate na izborima, vi ćete sutra raditi suprotno kad dođete na vlast. I onda jednostavno više vam ne veruju. I onda traže nekoga, koga bar znaju iz svoje lokalne sredine, da nije takav, glasaju za njega. Tako da, grupe građana koje su ovde napravili rezultat u vreme kada, recimo, je velika, vrlo mnogo manja izlaznost bila i zbog demotivisanosti opozicije
određenih birača, ali i kad pogledate vladajuću koaliciju i ona svi zajedno, kad se pogleda, dobili su mnogo manje glasova nego na prethodnom izboru. Ali što je i logično za lokal. Mislim... Da, ali govori o tome da negde postoji neki broj ljudi koji više nema želju da investira ni u ovakvu opoziciju, a počinje sve manje da investira i u ovakvu vlast. Što znači, otvara se novi proces u kome Sava Manojlović prepoznaje svoju šansu i možda će imati šansu da ono što su propustili Saša Radulović, Saša Janković, Ponoš i ostao, da on to uradi. A najbitnije je da od ovih 17% koje je dobio, da u narednom periodu napravi funkcionalnu organizaciju. I kad se, kako će to sada poći za rukom doktoru Draganu Miliću iz Niša? I kakav je odgovor uopšte doktor Milić dao juče Savi Manojloviću na temu njegovog predloga? Dakle, vrlo je jasno rekao, nisam saglasan sa predlogom koji je iznao Savo Manojlović, da se opozicija složi oko građanske neposlušnosti, taj put ne vodi nigde, citiram. Rekao je da ne želi da diže tenzije, rekao je da on lekar koji je uvek bio za neke druge metode, kao što je na poslednjim izborima to bila olovka, kojom su građani zaokružili broj na glasačkom listiću. Također rekao da je Niš jedini pokazao potencijal za promenu vlasti i sad bi neki hteli da izvuku neki profit, da gledaju da to požure. Hajde da organizujemo demonstracije, ovo ili ono, ali mi to nećemo da radimo, mi ćemo da branimo izbornu volju naših građana do poslednjih daha na jedan civilizovan i kulturan način. I također je zamolio sve ljude iz Beograda da puste opoziciju u Nišu, da na miru donese odluku o tome kako će i šta raditi. Kakva je to poruka, Savi Manojloviću? Ne mešaj se. Pa, Savi je poruka, otprilike meni, ja znam šta ti radiš i u redu je to što ti radiš za svoju poziciju, ali mene preskoči jer ja imam šta da izgubim, imam dobar rezultat, mogu da kroz institucije pravim, na ivici sam bio da uzmem vlast, dakle stvarno ja mogu kao nova ličnost, kao što je Sava, nova ličnost ovako na nivou Niša, doktor Milić može da okupi opoziciju, pod uslovom da mu se centrale stranačke ne mešaju, ali je nezavisno od toga šta je rečeno Savi, zanimljivo nekoliko poruka koje tu dolaze. Jedna je ta poruka Niša i mnogih mesta u Srbiji koje kažu nemojte više nam stranačke centrale odlučuju. Bilo vladajuće, bilo opozicije na tome kako mi ovde organizujemo lokalnu samoupravu. Zato je dobro da lokalni izbori uvek budu odvojeni od ovih drugih izbora. Druga stvar, da je to doktor u pitanju. To je jedna zanimljiva stvar, jer vidimo da doktori u politici u zadnje vreme vrlo dobro prolaze. Imamo doktorku Turkulov, imamo doktora Nestorovića, imamo doktora Milića. Imamo jednog drugog doktora koga malo smo zaboravili, a koji mislim da će tek pokazati najzanimljiviji od njih, a to je doktorka Danica Grujičić, koja je bila ministar zdravlja i koja ima celu jednu viziju zdravstvenog sistema za koju ja mislim da će i dalje nastaviti da se bori. Ali zašto je to bitno? Doktori koji imaju takav uticaj govore o tome da je narodu dosta političara opšte prakse. Ne računajući jednog koji sve kontroliše i koji ima ogromnu energiju, pa je to poseban fenomen, da hoće da smo kao narod došli u situaciju, prvo da smo i stari narod, da nam zdravstvo dosta znači, da je zdravstvo izuzetno strateški bitan resor, možda čak na nivou ministarstava sile kakve su danas, da je u istom tom segmentu ljudi traže nešto što je na lokalnim grupama građana pokazano, gde možete konkretno da pomognete ljudima u politici. Nemojte više se baviti velikim temama i ostalo, mi moramo, i to i vladajuća stranka koristi, poruka predsednika Srbije da sad završavamo sa izborima i idemo u rad, je takođe ta poruka. Idemo nešto da stvaramo, dosta je bilo ove filozofije i tu je još jedna greška cele opozicione scene, što nikako da shvate da moraju da daju manje obećanja, da stiču male pobede, mnogo malih pobeda, da ne idu na juriš, nego da idu ovako kako Milić pokušava korak po korak, pa ćemo jednog dana se videti za par godina gde smo. I sve to zajedno... Vrlo smireno zvuči. Pa zato što on kontroliše proces na svom nivou. I onda kad to pogledate, vi vidite da u ovom trenutku, ono što se dešavalo zadnjih godinu dana kroz ovaj izborni cirkus, jer je to bilo to, jeste da je nekako i vladajuća stranka i pod uticajem predsjednika Srbije i opozicija, opozicijne partije, potpuno zanemarila građane, jer su oni menjali izborne uslove. U sred jednog izbornog procesa ulazili smo u drugi, menjali se zakoni, zakoni kršili druge zakone, da bi se jednostavno... Ali su oni okrugli stolovi, da se podsjetili. Ali pre to, ali ti okrugli stolovi su još uvek bili nešto što je smisleno. Međutim, kad su ušli u izborni proces, odjednom vi dođete u situaciju da vladajuća stranka kaže, pa dobro, to nije zakonito, ali uradit ćemo da izađemo u susret opozicijnim političkim partijama. Kao da je partijski kartel odlučio da građani nisu bitni, a da ne pričamo o tome tim grupama
glavama građana koliko je to nemogućeno i skraćen izborni proces, oni su potpuno zanemareni. Odgovor naroda je bio ne vi i vaše partije, ne računajući vladajuću partiju, koja ne shvata da ima jedan mnogo ozbiljni problem. To što ovako lepo razbija opoziciju koja inače nema snagu, to znači da će njoj da se desi opozicija koju neće moći da ni kontroliše ni prepoznaje. I to je najopasnija opozicija u njenim redovima, u društvenim segmentima i ostalo, koja može da dovede do vrlo neprijatnih promjena. Tako da je ova vlast, da hoće da sluša nekoga ko misli da vlast treba da se menja često, a da država treba da bude stabilna, ona bi sad morala razmišljati da pomogne ozbiljnim opozicijim grupacijama koje nisu destruktivne, koje nisu spremne na skandale i na to. Kako da im pomogne? Pa za početak da spreči ono što se neformalno zna, to je zabrana finansiranja svim privrednicima opozicijnih grupacija. To je način, i to je recimo ovo što je kolega rekao, pravljenje infrastrukture je skupa stvar. Ako vam vladajuća stranka preko svoje vertikale vlasti, što isto govori da nisu spremni na kompromis, pošalje poruku da niko od privrednika ne sme da finansira opoziciju, vrlo je teško uraditi to o čemu pričate. Međutim, grupa građana Komšija ne partija u Pančevu, koja je napravila najbolji rezultat posle naprednjaka, gospodin Igor Vuković mi je rekao, kad smo izračunali koliko nas je koštao glas, to je 800 dinara. U smislu utrošenog svega. Znači, sad prvi put ne trebaju velika sredstva. Sad samo oni koji vode opozicijne grupacije moraju da krenu da rade sa malim sredstvima, ali da rade ozbiljno, a ne da čekaju da im neko najuriš iz ambasade preko medija i ostao da poziciju da budu vlast. E, to je ozbiljna poruka i to je ono što neće vladajuća stranka moći da spreči, jer nezadovoljstvo i u njenim redovima i u redovima građana je veliko, samo vladajuća struktura uspeva da spreči artikulaciju tog nezadovoljstva kroz politički pokret. Kako vama zvuči? Za kraj, vrlo interesantno da uopšte ne pominjemo više doktora Nestorovića, profesora Nestorovića, osim onako u prolazu, što kažemo, evo i on je... Pa tako je rezultat. Pa da, ali je to čovek od kojeg je zavisilo suštinski formiranje vlasti na nivou Beograda. Ušli su u republički parlament. Njih niko ne poziva iz opozicije, je li tako? Dakle, nije Savo Manojlović uputio poziv doktoru Nestoroviću, nego je uputio ovom jednom drugom delu opozicije, iako je Nestorović sa svojima osvojio nešto malo manje od Dobrice Veselinovića, je li tako? Dobar je njima rezultat kad se uzme u obzir u kakvoj su situaciji našli neposredno posle izbora. Oni su krenuli i da su oni uspeli da zadrže onaj talas sa kojim su krenuli, to bi danas Savo Manojlović bi imao manje prostora za delovanje. Međutim, odmah prvi korak je bilo ono sramno razilaženje uz puno medijskog blaćenja jednih drugih, tako da u ovom smislu ovo je njima dobar rezultat, su se spasili iz tog miljeja. Oni su morali da, kao rekonvalescence, vraćaju na političku scenu posle onog raspada, pri čemu ova druga grupacija nije uspela ni da se vrati. Tako da sada je Nestorović... Oni imaju 0,9. Da, oni su potpuno postali relevantni. Dok Nestorović je preživeo, međutim, ono što će Nestoroviću biti problem za buduće delovanje jeste što sada, posle tog preživljavanja, on kao čovek koji je na osnovu svoje lične harizme dobio sve te glasove, sad mora da uradi sve ono o čemu je kolega pričao, mora da artikuliše program, da vidi ko je on u stvari, koje su mu političke poruke, da li je sposoban da pravi, pošto ima hipoteku razbijanja jedne male, lepe organizacije, kako sada pravi veću organizaciju, mnogo će stvari pred njim da se pojavi problematičnih, tako da u suštini sada treba budu srećni što su preživeli i napravili bolji rezultat u odnosu na onaj. A suština je da su nam u stvari ovi izbori u poslednjih 6-7 meseci, ova dva izborna ciklusa koje smo imali, pokazali da su lideri ti i da su ljudi ti koji vuku izborni rezultat. Jeste tačno da je jedna vrsta personifikacije. Vi ne znate ko je sa Savom Manojlovićem kad biste sad išli. Ali to je i mana, to je i opasnost da se ne napravi ozbiljna organizacija. Ne znate ko je sa Nestorovićem. Jer mi imamo neku vrstu realitizacije politike, u smislu vidiš glavno lice, pa jeste, ali u suštini demokratija svuda u svetu u krizi zbog takvih stvari. S jedne strane imamo ovaj istočni blok koji ima realne jake lidere i u stalnom stanju... I ima takozvani režim narodne demokratije. Tako je, koji je u stvari neka vrsta ratnog stanja neprekidnog i u tome ima smisla. Bez toga nema nikakvog smisla. S druge strane imamo ovo što se dešava u Sjedinjenim Američkim Državama, gde sudite bivšeg predsednika, gde se izborni procesi raspadaju, gde recimo oni realno odustaju od parlamentarne demokratije. I sada ostajete ovde u jednoj Srbiji koja u suštini je prisutna sa jedne i sa druge strane, a ja mislim da mi imamo pravo zbog svoje tradicije ovih 200 godina da obnavljamo svoj parlamentarizam i to ćemo moći tek sa promenom partijskog modela. Jer mi sad imamo partijski model gde je glavno lice to prvo lice,
Znate kako, lideri su vrlo redak resurs u narodu. To je do 4% ljudi. Dobri lideri se prepoznaju po tome kada odu, da ostavi za sebe instituciju koja traje i kad nema najboljeg lidera. Kao proteza. Imate trkača dobrog, ali ako noga je u problemu, on kad stavi protezu može da trči nekako. Loš lider je onaj koji kad bi umro danas, onda nema ništa posle njega. Iako je lider, iako ima kapacitete, ali ne razmišlja odgovorno za društvo. E sad mi treba da napravimo formu... Ma to mu dođe Tito. Otprilike. Tito i oni koji žele da liče na Tita. Problem je što mi imamo pogrešan partijski model i da bi se napravile ove organizacije, mi moramo nasuprot liderskih partija, nasuprot masovnih partija, koje jednostavno premreže sve kad su na vlasti, kad odu s vlasti, raspadnu se kao demokratska stranka. Mi treba da imamo partije sa kolektivnim organima. To je ono što su ovi Nestorovićevi pokušali, ali nisu uopšte osmislili do kraja. Treba da imamo, a postoje takvi modeli u svetu, i treba da imamo partije kadrovske. Znači da imamo celu jednu bazu ljudi koji se pojavljuju sa svojim, i naravno, sa svojim idejama. I naravno u medijima mi ne smemo da dozvolimo da nam mediji prave spektakl od izbora. Izbori moraju da budu jedan dosadan, racionalan proces gde pravi i kvalitetni ljude birate da rešavaju društvene probleme. Hvala vam mnogo. Ovo sa medijima ste popastili ste. Da, da vam kažem nešto. Njen koncept. Pa ne, nije, zato što ja stvarno... Neposredno pre nas je bila priča o onom medijskom, o grešti, ne samo medija, nego institucija vezano za ovaj nesretni slučaj sa ovom devojčicom koji se ponavlja. Dan Kilić, da, sa nestankom Dan Kilić. Znači, ta spektakl priča, priča ovaj društva spektakla, je ostalo mnogo. Ma znam, ali da vam kažem nešto, mi nigde nećemo dogurati sa tom pričom, nemojte da pravimo od ovoga... da tabloidi pišu o politici, to treba bude ozbiljno, dosadno, to se nikad neće desiti. Mi treba da sagledamo našu realnost u kojoj smo i da u toj realnosti mi nađemo najbolji model. Ja stvarno to mislim. Pa jeste, ali taj model podrazumeva malo susprezanje cirkusa i spektakla. Mediji nikad neće se resetovati i reći sačekat ćemo nadležne organe da objave, pa ćemo mi onda pisati. Nisam siguran, mediji su došli u veliki problem. Globalni mediji nemaju nikakav rating u poverenju. Zato smo sad u problemu. Mora se vratiti poverenje u medije, da mediji budu garant da kad kažu neku informaciju i kad se odgovorno odnose prema tome, da ljudi tome veruju. Sada više ne veruju. Kad vas ne gledaju, onda to što kažete nikog i ne zanima. Ako država stane iza vas, gledaju vas. Da.